Pozdrav od Čituljka! Danas čitamo Veliko drvo i vetrovsko cveće. S vremena na vreme iznad velikog drveta duvao je vetar. Ponekad je dolazio sa dalekog mora, ali je češće donosio mirise planina i šuma. Jednog naročitog dana vetar je duvao tako jako da se činilo kako oblaci galopiraju preko neba kao neki tamni besni konji. Mirisi tog vetra dolazili su iz dalekih prerija i pustinja, planina i reka. Ali posle svojeg dugog putovanja vetar se zamorio. Duvao je snažno celo jutro, ali popodne je splasnuo u laki povetarac. Onda su sve grančice i lišće i semenje koje je vetar bio otrgao i poneo sa sobom, počeli da padaju na zemlju svud oko velikog drveta. Jedna semenka pala je pravo u saksiju koju je Vecko veverica držao na svojem balkonu. Vecko je voleo da ima puno biljaka i cveća na balkonu, gde je obično sedeo uveče posle dnevnog sakupljanja oraha. Seme je provrtelo sebi put u plodnu zemlju u saksiji i kroz nekoliko nedelja stadoše da niču mali zeleni izdanci. Vecko je zalivao mladu biljčicu i bio je zadovoljan i zadivljen kad se, posle još nekoliko nedelja, na njegovom balkonu pojavilo nekoliko prekrasnih cvetića. Ni Vecko veverica, ni njegovi susedi iz velikog drveta tako nešto nikada dotad nisu videli. Goca gušterica, veoma osjećajno stvorenje, počela je da plače kad je videla cveće, toliko joj je bilo lepo. Sava sova snimio je fotografiju na kojoj je cveće divno ispalo. Jedino se Ana Vrana pravila da to nije ništa naročito. Rekla je kako je ona viđala i lepše cveće na svojim prekomorskim putovanjima. Vecko je bio jako srećan. Napravio je mnogo reznica od svojeg divnog cveća, posadio ih u saksije i svakom od suseda dao po jednu. Tako je veliko drvo bilo jedino drvo u šumi, prekriveno cvećem, koje je vetar doneo iz velikih daljina, vetrovskim cvećem, kako ga je Vecko nazvao.